Prsće u, ispred spomenika na platovu kralju Petru I. oslobodiocu biti u Inđiji organizovano književno veče na kojem će govoriti Matija Bećković, Milan Bogojević i Đorđe Andrić Žorž. Dvojica, potom njih su moji gosti. Jutros, mnogo hvala što ste došli. Žorž, hvala mnogo što si... Dobro, ja ću biti sigur. Samo tu mali potočić, jedan moderatora, dva velika... Gospodina će da govore, da. Dobro. Dobrodošli. Vi koji niste potočićima, da on je da je tradicionalno skroman, netipično za Crnogorce. Kad se Matija Bećković spomene, svi smo mi potočići. Svi se povučemo, da. Dobro. Zašto baš o kraljici Mariji, odnosno o kralju Aleksandru? Kraljica Marija je u stvari žena koja još uvek nema, osim ovde na prilazu nama u Zemunu, jednu malu bistu. Nema nikakav spomenik, a toliko je učinila za narod. To nije javna površina, nego sklopu prostora koje je nekad bilo sirotište koje je ona osnovala. Pa su je zato to malo bisto i podigli, ali se ne vodi kao spomenik. Prvi spomenik na javnoj jednoj površini bit će u Inđiji, bit će u parku koji nosi njeno ime, Park kraljice Marije. Zašto kraljice Marije? Pa između ostalog zbog toga što je to bila najveća Srpkinja koja nije rođena kao Srpkinja, već kao Rumunka, ona je bila rumunska princeza, udala se za kralja Aleksandra Karađorđevića, kralja Aleksandra I. ujedinitelja, učinila toliko toga, međutim do... ne samo do smrti, nego i posle smrti je delila njegovu sudbinu, a njegova sudbina je bila kleveta i zaborav, te i ona tako žena doživjela da bude klevetana, da bude zaboravljena, da bude 45. proglašena državnim neprijateljem, a onda neverovatan paradoks da taj državni neprijatelj od 45. do 51. godine i dalje šalje humanitarnu pomoć iz Engleske gde je živjela u Srbiju potpisivajući se kao Marija K. Đorđević da bi ti paketi mogli da dolaze u ovu zemlju. Žena koja je kada je ubijen suprug 34. godine dobila apanažu 6 miliona, ona je ostavila 1,5 milion sebi, a 4,5 miliona je dala u humanitarne svrhe. Trenutka kada je ubijen suprug, ona je dobila kompletan svoj miraz i taj miraz kompletno prebacila u humanitarne svrhe. Toliko toga je uradila. Gotovo da se od njenog dolaska u Srbiju, kada se 22. godine udala za kralja Aleksandra, gotovo da svaka bolnica, svaki dom za nezbrinuto decu, domovi za decu, za Lola koja se sad zove, koja je nosila ime kralja Aleksandra, sve je ona učestvala u tom podizanju, više nego kralja Aleksandar, više pomagala, brinula o tim ljudima. Počitao, recimo njeno je bilo, jer je izuzetno velika smrtnost bila kod novorođene dece, negde preko 22%. Ona je to dolaskom ovde proglasila za svoju životnu misiju, time se bavila dok ih nisu prognali. Pa nije bilo kuće u Srbiji koje nije umrlo prvorođeno ili neko od dece. Nažalost, tako je bilo i ona je odlično to shvatila i bavila se time, a danas toliko malo znamo o toj ženi. I ideja za podizanje spomenika i kontinuitet mi ga tek za Mitro do 8. novembra otkrivamo. Iako je on već izliven i gledalci će vidjeti premijerno kako je on izgleda. Evo videli smo nekoliko fotografija. Ko je autor? Autor je jedna sjajna mlada autorka, Jelena Božović-Đorđević, koja je inače već radila u Inđiji spomenik Milunke Savić. Tako da smo nju uzeli, vidite koliko je to lepo. To je u nastajanju, dakle, ovo je škola čelencija. To ide na izlivanje i gotovo kada bronza dođe, daće malo onaj blur i dobit će tu lepotu. Ali uspela je da prikaže i njeno dostojanstvo i njenu lepotu, čak negde meni i njen karakter. A do Mitrovdana ostavljamo, imamo i postamente, imat ćemo još i književnih večeri i još ćemo pričati o njoj. Ideja je da skupite i malo novca, naravno, da možete celu tu zahvat da sprovedete do kraja. Da se prikupi novac, još za spomenik smo prikupili, ostao još za postament, ali i da pričamo ovakve priče da ljudi saznaju nešto kraljici Mariji. Zašto ne znamo? Je li sve do komunističke vlasti koje je bila ovde ili je nešto malo i do nas samih koji se ne interesujemo dovoljno? Pa svakako da ima i do komunizma, međutim, potpuno sam saglasan da se o takvim ličnostima u našoj istoriji mora pričati. I taj spomenik koji se diže je vrlo značajan, a bojim se još značajnija priča o tome, o toj ličnosti i sve ono što prati takve naše ličnosti, jer mi nemamo toliko propraćeno medijski, uopšte snažne žene u našoj istoriji. Bojim se da ako se ne budu ovakve priče pričali, spomenici dizali, da ćemo sutra dizati spomenike nekim Zoranama i tako dalje, da će nam ćerke sutra ličiti na Zorane, a ne do Bog možda i sinovi. Moraš da kažeš Zoranah. Nije Zorana najgore. Nije najgore. Nije Zorana najgore. Vidjet ćete polako. Zbog do skorašnje njene izjave da bilo ko živi u Srbiji za nju
ne postoji. Da, ne, bilo je ono kao najgora reč, zavid. Zavid, to je ona sigurno mislila na Nemanjinog pretka zavidu, samo nije umjela da formuliše da. Dobro, kada pričamo o tome što nas ništa ne zanima, ko je kriv? Jer sad mi svoju decu moramo da animiramo, da im kažemo ajde da ti nešto ispričamo o tome, ili da i mi i oni nastavimo da budemo na mobilnim telefonima i društvenim mrežama, ili to bi trebalo da radi škola, ili bi to trebalo da rade mediji. Ko je svi najodgovorniji u tom lancu? Svi. Svi. Ja bih rekao svi. Mnogim roditeljima rade po cijeli dan, yes, nemaju vremena da se posvete djeci. Lakše im je kada umorni dođu sa posla dati telefon ili neki tablet u ruke i zabavi se. Ne mogu da te slušam, nemoj da mi vrištiš, gledaj Pepu, Prase. To je jedna žena nedavno javno izjavila, da, dam joj tablet da je smirim. E pa da, eto. Ali ima još jedna stvar, malo pre si Sanja spomenula recimo tu seriju da koja se snima. To je, rećemo, serija Jasno, da kažu, to je serija Kralj Aleksandar koja je snima. Kakva ti je? To je serija koja je napravila korak napred, a tri unazad. Mm-hmm. Zašto koja, unazad? Pa šta mislim, je unazad? Mislim da su komunisti imali takvu seriju 45. Da ne bi uopšte klevetali Kralj Aleksandar. Da je to čist politički bio, ono, politički pamfleti koje je Kralj Aleksandar govorio, koje je pisao Vuk Drašković. I reći ti konkretno šta, recimo, ako pogledaš jednu scenu da je Kralj Aleksandar ulazi na sinod Srpske pravoslavne crkve, da je otvori nogom vrata, pa kaže patrijarhu šta vi popovi hoćete, vi hoćete da, nećete da prihvatite kalendar, nećete ovo, nećete ono. I onda čujete Vuka Draškovića koji priča o litijama u Crnoj Gori, da ih pogrdno naziva popovima, neće popovi vratiti u srednji vek Crnu Goru, ti bolje znaš to, jel pratio si. Tačno, može, tačno možeš da vidiš da je to zloupotrebljena serija. Kralj Aleksandar je tu, prvo što je, i tu moram biti iskreni, Šotra to više nije mogu da snima. Šotra... Možda Šotra nikad nije ni trebalo Šotra, to da snima. Šotra snima čovjek filmove u zadnjih dve decenije, koje su Zona Zamfirova, Ivkova slava i koje veličaju život i koje su nešto što je ljubavne lepo, šareno. Priče, ljubavne priče. E, oni napravi od Kralja Aleksandra nešto poput toga. Ovaj je napisao užasan scenario i napravili su toliko veliku štetu Kralju Aleksandru da srećom to ljudi ne gledaju zato što je toliko spora i toliko dosadna, i ja da se ne bavim tom temom nikad ne celo ne bi odgledao. Da. I mislim da je to postala jedna bljutava istorijska sapunica. Sad ću da iznervim Đorđa da pomenem. I svašta sam nešto rekao. Neka, ja bih samo nadovezao ovo i pozvao još jednom sve ljude koji ovo gledaju sada večeras u Inđiju 18:00 na plato ispred spomenika Kralju Petru, gdje će biti književno veče na kojem će govoriti Milan Bogojević i Matija Bećković, i pričat ćemo mnogo o Karađorđevićima i kralju Aleksandru, i to iz ugla nekoga ko recimo ne zna ništa o tome, pa ćemo na taj to način postavljati pitanja. Da, ja ću biti u toj ulozi. Svakako. Ali znaš. Da. Iako znaš, malo ćeš da se, kako tako rekli, snishodit ćeš malo. Tako je. Da. E sad, moram da te pitam, pošto si tu, kakva je sad atmosfera i situacija u Crnoj Gori? Mi smo dobili oprečne informacije, jutros vide smo da izgleda mitropolit Joanikije miri Krivokapića i Mandića. Nije priča beznačajna ni u vezi sa ovim što je Milan rekao za seriju, zato što mi imamo stalno, mislim, moraš da razumeš što mnogo stotina hiljada ljudi ovdje gleda, i onda se stvarno stara taj antagonizam između kao Srbijanci Crnogorci, to nikako ne funkcioniše, eto, tad je još krenulo, pa bune na Cetinju, pa sve ostalo. Kako je sad? U ovih 7 dana? Pa, recimo, da, ok, malo je sada turbulentnije zbog tih čarki u samoj vladajućoj koaliciji, parlamentarnoj većini, ali nadamo se da će sve biti u redu, jer posle 30 godina ne bi bilo ni normalno, tek se Crna Gora oslobodila, i ne bi bilo ni normalno da je odjednom sve sjajno i bajno, svaki porođaj je bolan, tako i ovaj. Dobro. Kakva je situacija u Indiji generalno? Jer si ili ti imao kao pokretač ovakve jedne ideje ideoloških poteškoća? Jel te neko pitao šta će sad nama kraljica Marija i šta će nam trg kralju Petru? Ma ne, apsolutno ne. Ne? Ne, apsolutno ne. To je pitanje koje se postavljalo kako će se srediti, urediti i na koji način obeležiti park kraljice Marije. I krenulo se od tih nekih skromnih ideja da se uradi neka lepa ploča, pa možda neki reljef, pa slavoluk i tako dalje. I onda u tom razgovoru nekih nas 15 ljudi koji je na tom inicijativnom odboru smo došli do toga da hajde napravimo prvi spomenik. Pa nije to nešto toliko nedostižno. Jeste, i stavili smo i lep datum da možemo da ga stignemo u taj Mitrovni. Ispostavilo se da se ljudi vrlo brzo odazvali na taj poziv. Postoji Facebook stranica spomenik kraljice Marije u Inđiji, da ljudi mogu da pogledaju kako mogu da doniraju. Svi su dobro došli da se priključe, kako danas, kao što smo rekli, u 18 časova
u taj park Kraljice Marije i da reče ispred. Nisam čuo, kad je? U 18 času u Inđiji u parku Kraljice Marije. E, dovoljno smo. I ispred spomenika Kralj Petra. Čekaj, on osjećaj za marketing. Prvi put ćemo na neki način isto uraditi još jednu stvar. Spojit ćemo i poznaćemo Kralja Petra i Kraljicu Mariju. Kralj Petar je umro u augustu 21. Nije dočekao da vidi snaju, tako, a ona je došla 22. u maju. Tako da prvi put će biti na jednom rastojanju možda od manje od 10 metara. Da. E, da, dakle, večeras u 6 sati, u 18 časova u Inđiji. U 18 u Inđiji. Dođite da se upoznate sa Karađorđevićima. Milan Bogović, Matija Bećković i Đorđe Andrić Žorž bit će tu da vas malo sprovedu kroz taj... Hoćeš li ti doći? Pa ja ću raditi nešto mnogo bolje. Za to već. Zato što sam animirala, znam Milan, razne crkvene i druge medije da dođu i da se za sve one ljude koji ne mogu da dođu proširi to i da ostanu trajni zapisi. To sam mislila da uradim, da organizujem ljude da večeras dođu do toga. Sada će biti neka vrsta PR-a večeras. Da, to stvarno smo to uradili i meni je jako drago zato što će doći ljudi sa raznih mesta da to ostane trajno na mrežama kojima ti vladaš pa da vidimo šta možemo dalje da uradimo. Skromno. Samo za kraj, kad sam ga pozvao i rekao da budem moderator, on je rekao, bit će mi čast velika, ali morate nešto pitati. Si siguran? Jesi siguran? Pa siguran sam, da. Mogu si lepo mene da zoveš? Pa mogao sam. A mogu si ove profesionalne moderatore, šta bi ti uzeli 500, 600 do 1000 evra za sve, za to jedno veće? Ja sam 400, ja sam bolji. Eto zašto. Nije novac uopšte bio u pitanju. Bio je to šta može Žorž da uradi s Matijom Bećkovićem. To je pitanje. On može mnogo da uradi s Matijom Bećkovićem. Ja apsolutno mislim da si napravio pravi izbor. Budite večeras u 6 u Inđiji i uradite nešto dobro za sebe. A usput i za zajednicu u kojoj smo svi. Hvala mnogo, Vojici. Hvala na pozivu.